Naše gošće večeras nema. Kasni 15 minuta, samo tak si već stiže. Kasni 15 minuta, pa kad krećemo sa snimanjem? Ja znam... Pa nema smisla. Moja današnja gošća je posebna. Ona je glumica, ali i više od toga. Ona će večeras otkriti svoju realnu priču, u kojim trenucima u životu je bila najhrabrija, kada je i zbog čega ćutala, ali i zašto danas žene mnogo trpe. Moja današnja gošća je glumica Suzana Petričević, a ovo je njena realna priča. Suzana, pobogu. Isidora, ovo, ja ne znam kome bih ovo uradila osim tebi, veruj mi. Ja sam nešto skrivila? Bilo je da biram, ili da ne dođem, ili da dođem ovakva, jer posle predstave, posle idem noćno snimanje i šta da ti kažem, a da te ne ispoštujem tebe... Koliko puta si me zvala? Jesam. I da otkažem, stvarno bih se jako loše osjećala. Dobro, ja bih se jako loše osjećala da se večeras niste pojavili, tako da hvala što ste došli. Sunce moje, hvala ti, tebi svaka čast. Svaka čast mladosti uopšte koja hoće da radi. Bilo šta da vam kažem. Dobro, lepo ste se sredili. Sada sam ja znala da će ovako da bude, možda bi ja stavila popilotne i došla u bademantilu. Ja ću polako sad možda i skinuti neki vikler. Evo i lak sam ponela. Pa ćete sada se spremati? Pa možda neke detalje, jer, znaš kako, kad igram neke gospođe babe, onda i mogu da budem svakakva. Ali kad igram nešto malo mlađahnije, onda, recimo, prebila sam prst od žurbe u autu, pošto ja to, uđi, izađi, tako. Pa ću ga malo samo, dok mi pričamo. Da, okej, ajde, ajde, možda. Mislim, meni nikad ovako nije krenula emisija, tako da... Sada ću ovo kao kompliment. Apsolutno je kompliment. Da ste došli tako zato što niste hteli da ne dođete. Apsolutno. Vam treba gledalce? Polako, ili imaš možda? Pa imam kod sebe. Daj mi, molim te. Pogledaj, kafu su mi skuvali, znajući koliko sam umorna. Nemam reči, hvala vam. Sada sam baš htela da vas pitan kako ste. Eto, sve sam ti rekla. U žurbi, kao i uvek. Lepo ti je ovde. Znaš što me podsjeća ovo plavo ko ono... Bila je jedna predstava dejstvo gama zraka na sablasne nevene. Znaš što? Čuveni tekst, nema veze, ti si mlada. E tako da, nadajmo se da... Viš da je intimna atmosfera nekako. Da, intimno i tako, kao na zračenju nekom, ali dobro, shvatit ćemo to optimistično. Dobro. Nećemo da krenemo odmah sa crnim nekim temama. Duga emisija. Nećemo, ma kakvi, samo daj veselo i sve što si pripremila da ja brzo izodgovaram pa da idem. Pošto žurite, dobro. Dakle, vi nedeljom puštate Brigu. Jeste, to je lepo. A večeras je, tačnije danas je utorak i puštate neku, poput kažemo, drugu Brigu, pričate svoju realnu priču. Da. Koliko ste realni u životu? Pa evo vidiš, pa znaš šta, koliko sam realna, ne znam da ti kažem. Racionalna jesam i to kad moram, a s druge strane opet, kako je ono Einstein rekao, ima on dosta dobrih tih aksioma i... Volim neke njegove citate, kaže, logika će vas dovesti od tačke A do tačke B, ali mašta će vas odvesti tamo gde niste ni slutili da možete da stignete. Tako da sam ti ja jedna kombinacija. A kad puštate Brigu u životu? Nedeljom. Osim nedelje? Ja govorim samo o ovoj emisiji u koju sam uletela, isto na televiziji Kurir. Kad kažem uletela, to stvarno je bilo za mene čudo jedno, da se ja upustim u tvoj posao. Je li izazovno, je li mi težak posao? Jako je težak. Prvo,
mi pozorišni, uopšte glumci, da nam neko stavi ono uvo što se zove in-ear, da to je u stvari od in-ear, tako se ja shvatila, znači ide u uvo bubica i da onda ja komuniciram u isto vreme kao ti sad sa mnom, tebi je potrebna koncentracija, ljudi ni ne znaju koliko je to teško, da vodiš računa, nemoj da nešto traje predugo, nemoj da te gošća ubije, koliko priča, kao što sam ja veoma sposobna, ja mene kad pustiš, to je nezaustavljivo potpuno. A s druge strane, iz režije te obaveštavaju na uvo šta će da... Ja sam prvu emisiju, to zna Aleksandra Gajić, koja je i kreator i tako dalje. Pozdrav za Aleksandra, velikom, da. Veliki pozdrav i moje čestitke kako me je preživala. Ili kako ste vi nju preživjeli? Pa ne, ja sam nju preživjela jer bez nje ja to ne bih... To je bilo to vatreno krštenje i možda da prepričam taj jedan trenutak u kojem meni sedi gost preko puta, što su glumci moje kolege i ja tražim pomoć od njih ovako očima, a ona mi govori, nemoj sad, ajde, kaži, ćuti. Mislim, prosto, ona osjeća televizijsko vreme. Televizijsko vreme, vi to učite. Mi ne učimo, mi dobijemo gotov tekst i scenariju, je li tako? I ovaj, a ja, umjesto da, ja kažem, dobro, dobro, važe, hvala ti. Znači, ja joj odgovaram na in-ear, a gost prestane da odgovara na pitanje. I kaže, čekaj, je li... I kaže, ne kažem tebi. Znači, šizofrenija na delu, onda ona nešto priča, kažem, da, neću bre to. Dobro, ste se navikli sad na to? Ma kako sad? Niste? Ko singerica vezem, da. E, pa dobro, to mi drago da čujem. Da. Dakle, ajmo da se vratimo sad na realnu priču. Vi ste i glumica i pevačica, tako to nekako vas doživljavam. Kako biste vi danas predstavili sebe da, recimo, ova emisija nema najavu? Ko je Suzana Petričević? Ko je? Pravo da ti kažem, setila sam se mog kolege Gagije Jovanovića, koji je pre jednu desetak godina, su ga zvali isto u jedan dobar intervju, i on se maskira u svog brata blizanca. I to je meni nešto što ostalo zaista za mene genijalno. Tako da, u tom smislu... I onda je svo vreme pričao o onoj budali od Gagija. Od Gagija, da. Od prilike. Tako da, ne znam šta da ti kažem. Teško bih se predstavila više. Mnogo mi je ugodnije da me ti predstaviš. Dobro. Niko mi nikada ovako ni odgovorio na pitanje. Tako da, sve nešto prvi put radimo večeras ovde. Ne znam da li ste primetili. Da. Dobro. Znaš šta, verujem da bi mnogo nekih tvojih gostiju možda ne bi ni došlo u situaciji u kojoj sam ja trenutno i privatno, nekoj životnoj. Majka mi je u bolnici, ima 88 godina, ja se trudim da uradim. Jer mislim, godine su samo broj i dajem sve od sebe da budem u tome onako... Pa dovoljno je reći, ćerka, ništa više. Plus predstave, plus televizijski posao, plus ćerka, zet, unuci. Tako da mi je život stvarno... Ja sam odlučila da dođem ovako. Pa ko zameri, zameri. I da bismo ovo uradili. Ne verujem da će iko te zameri. Evo ja prva, tako da sve u redu. Znate kako, sad kad govorimo da ste glumica, mnogi kažu, evo ja sad ne znam da li grešim, ali do mene došle informacije da mnogi kažu da su glumice jako čudne. E sad, ja ne znam šta to znači čudne, to možda vi znate. Kako su danas, zapravo kakve su danas glumice? Kako vas doživljavaju ljudi? Jeste čudni? Šta biste rekli? Pa dobro, mislim, to je tako lepo, tako nežno rečeno, tako fini komentar, hvala ti. Mislim, to je dosta širok pojam, ali dovoljno je reći da glumice, makar kod nas, u Srbiji, pa da kažemo i na Balkanu, žive, nemamo mi zvezde. Ja sam 1000 puta došla na predstavu nakon pranja, vađenja, krenem na predstavu pa se setim, nemoj da mi slučajno ostane veš u mašini. Jer ako osetim posle onaj miris, onako ostane duže, ja ću ga prati ponovo jer sam takva. Ili kao pre neki dan imala sam društvo u stanu
i treba da idem, da snimam, ali ja ne mogu da ostavim da me zatekne kad se vraćam taj haos, jer će me to deprimirati, jer će mi to reći ti uopšte nisi sposobna, ti više nemaš dovoljno energije, da ja zateknem moju kuću u lomu. Znači, vi ste idealista? Ne, ja nisam idealista, ja sam glumica u Srbiji. Znači, to, ako smo mi čudne, onda smo možda čudne zbog toga što smo majke, žene, domaćice, kućanice, sestre, supruge, bake i sve ostalo. Znači sve uloge zapravo vi glumite. Jedna, mora se ovde biti hrabra, pitoma srpska žena, inače ništa od tebe. Od izigravanja neke glumice, fajde nema. Tako da, to jeste čudno, bilo ko kad bi došlo. Ja sam gostovala po svetu, sam putovala sa predstavama, i onda kad kažeš da si ti prvakinja nacionalnog National Theatre of Belgrade, oni imaju želju da ti prostru crveni tepih. A ti razmišljaš da li sam, ono kad sam kretala na avion, seckala beli luk, da li se to još malo osjeća? Dakle, hoću da kažem, njima smo možda čudni tamo nekim zvezdama, mada i oni dosta lažu i izigravaju. Ja ne, nemam više vremena ni za kakvo izigravanje. Tako da, ako smo čudne, u tom pravcu. A što kažu onda ono čuveno, nemoj da se obraziš kao glumica? Ima i to? Ma to je, kad si klinac, kad iz srednje škole upišeš fakultet dramskih umetnosti, onda... E se malo onda uobrazite? Da, to je jedan opravdan strah tvojih prijatelja, da ih ne ostaviš. Međutim, to je velika zabluda, to je predrasuda. Jer mi se glumci jednako toga plašimo. Ti kad upišeš fakultet, tebi je najviše se plašiš da te staro društvo ne ostavi. A predrasude se jako teško. To je isto Einstein, ja njega obožavam. On je rekao, kaže, teže je razbiti predrasude nego atom. A to je činjenica. Tako da, eto, mislim da sam ti odgovorila. Jeste. Da. Sad me interesuje koliko je teško bilo da vi uplovite u taj ceo svet, s obzirom da ste vi ćerka, vi ste ćerka glumice Narodnog pozorišta i vaš tata je bio dugo prva truba opere Narodnog pozorišta. Da li je to vas nekako odredilo da budete danas i glumica i pevačica? Je li izazovno to bilo da opravdate zapravo očekivanja svojih roditelja? Ma kakvi, oni su bili jako nesrećni kad sam ja odlučila da upišem glumu. Nijednog trenutka, uopšte nisu poželjeli da se bavim umetnošću. Pa ne znam, takva im je priroda nekako, možda eto, povodom te spoznaje da to nije ni malo lak posao. I mislim da je to odatle. I žensko dete, i Bože, šta te tamo čeka. Moja majka je uvek smatrala da tamo ima dosta loših ljudi. Pa je bilo u pravu? Pa da ti kažem, ja ne mislim da... Ja mislim da ovaj svet jeste prilično opasno mesto, barem je postao. Ali ne zato što ima loših i zlih ljudi, nego što se vrlo malo čini da se to promeni. Tako da, ignorancija est mater studiorum. Ja znam da ste vi šmek za život nasledili od bake, ne od roditelja. Da. Kakav je to zapravo danas vaš šmek za život, ako tako mogu da kažem? Baka vam je bila uzor, koliko ja znam. Baka je bila uzor, da. Baka je imala jednu lepu, mislim, naviku da te ne podučava, da nikome ne daje savete, ali daje primere iz života. I to su bili drastični primjeri. Ona je podigla petoro dece, odrasla u čuvenoj, ona je iz čuvene, da kažem, čuvene porodice Čojanović Sarajlija, koji su posle Drugog svetskog rata sve izgubili. I to je... Pa je stigla ona kletva imati pa nemati, što je već... Izvinjavam se. Što je već samo po sebi i petoro dece i deda je poginuo odmah početkom rata. Tako da je to bilo za nju jako teško i ona je osetila svu tu težinu i onda se trudila da ništa od toga ne prenosi nama, unucima.
I taj šmek je bio, što se setim tih, to su samo slike koje prolaze. Recimo, sve je bilo, idemo preko mosta Brankovog, vraćamo se kući, baka i ja, i ona ima priču. Gde god da se nalaziš, postoji priča. Eto, kaže, tako je neka Ana Soknićeva na mostu, bilo bombardovanje, kaže, i ostade prsten nečiji na mostu. Ona uze taj prsten, jao, pola porodice, tragično je završilo što uze tuđi prsten. Mislim, znaš, to, a da ti neko priča, budi pošten, nemoj slučajno da uzmeš tuđe, nemoj da... To su dosadne priče i ti od toga bežiš. Ništa. I ona sad kao požuri, požuri, mi pređemo preko mosta. Ali meni za ceo život su ostajale uputstva u stvari. Koje verovatno i dan danas primenjujete. Pa da, tako da mislim, šta bi bio šmek? Zaista ne činiti ništa što zaista, što ne želiš da neko drugi tebi uredi. Slažem se. Da, samo to. Malo pre ste pomenuli te slike koje su vam u glavi. Koja je možda najupečatljivija slika vašeg odrastanja? Ako se sad vratimo skroz na taj neki početak vašeg sazrevanja, odrastanja. Da. Što imaš pitanja? Ko te to naučio? Najupečatljivija slika odrastanja. U stvari, ja sam imala jako upečatljive snove dok sam bila dete. I uopšte ništa u mom detinjstvu nije bilo tako fascinantno kao snovi. Mi smo se i dan danas osjećamo kao siročići od trenutka kad smo ostali bez te naše juge. Tako da sve moje slike su vezane za u stvari jednu čistotu, jedno odrastanje u kojem ničeg nije bilo dovoljno, ali ništa nam nije falilo. Ovo ste lepo rekli. Bukvalno opisali ste celo to vreme. Da. Da. Imam informaciju da malo pre ste pomenuli kako ste to upisali glumu. Ja sad znam da ste vi slučajno upisali glumu. Tačnije da ste došli da podržite drugara i drugaricu na prijemnom. Jel da? Da im držite strah. Tako se desilo, da. I onda ste zapravo upisali glumu na laž i na drskost. Je li to tačno? Pa mogu, može se reći. Može se reći. Kako ti je gledalo? Pa, drskost je zato što nisam naučila obavezni deo. Sve si saznala o meni, ti si. Da, i to su me dugo ljudi pitali, ali nisam tu priču ispričala. Jednom za vreme korone, kad sam htela da poludim, pa sam onda odgovorila na nekim društvenim mrežama ljudima. Oni su tri puta padali na prijemnom. Moji drug i drugarice, da. Meni nije padalo na pamet da upišem glumu. Ja sam žela da budem psiholog i dan danas mislim da sam pogrešila. Mislite da ste pogrešili? Pa mislim da bih bila dobar psiholog, da. Boga mi, tako da me dočekate sad u nekoj intimnoj sobi i da razgovarate sa mnom. Da, mogla bih da vas zamislim kao psiholog. Da, a ne, ja bih ćutala. Znaš kako to ide. Naravno. Klimate glavom i sve saznate. Da, to. Kao ti. Pa to je vrlo slično. Tako je. Ja verujem da ovaj posao zapravo više psihologije nego što novinarstvo. Kako da ne. A najvažnije su tišine. E, to je tako i na sceni i na filmu. Znaš kako je rekao neko, manje je više. To je velika istina. Tako da sam onda ja, možeš da zamisliš tu reakciju, to je jedan temperament kod mene koji je bio grozan kad sam bila klinka. Takozvana histerična depresija. Ili ćutim ili nešto, ili kako ne možete, zašto da... Divni su bili, divno su i recitovali i govorili poeziju i tako. Ja ću s vama, idem ja da se prijavim, pa da vidim ja što oni vama tamo rade. To je bilo. I ja na brzaka još... Naravno, ja sam visila u pozorištima i setim se, gledala sam božanstvenu predstavu Atelja 212 Noć Tribada i taj lik Marije Karolina David sam naučila na pamet gledajući i tako, pa onda Juri, gde da nađem tekst, i ja sam to već znala, ali obavezni deo bio prolog iz Henrija V. Tamo, amo, vatrena muzo, što uzlećeš sa... neba mašte pozornica, to je naše kraljevstvo, knježevi su glumci, mornari nek posmatraju scenu, jer ako može nula i bla, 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 a drugi deo, katastrofa.
Ja uđem i mislim se samo da mene pitaju. I kako sam krenula, odmah Minja Dedić mi je bio profesor božanstveni. I bio tu i Bajčetić i Maričić. To su najveći autoriteti koji su ikad... I ajte obavezni deo i ja krenem i kako dođem da ako može nula od 100 miliona, od 1000 napraviti milion, da pustite i meni. Nuli u velikoj priči i kažem, ja sam se zbunila. Dobro, dobro, kaže, koncentrišite se vi. Ja, šta da radim? I ja kažem, ako mogu, molim vas, sa suzama u očima. Mislim, ja to mogu da uredim za 4 sekunde. Sada. Molim vas. Ja sam prosto učila na ovim redom. I ja ću reći, ali na kraju, ako možemo, samo da obrnemo red. Eto tako. I on? I oni kažu... On, naravno, samo što nije rekao, izađi napolje. Ali Bajčetić, pokojni, divni, kaže... Pa nemojte, Minja, pustite, jer ja sam gotova, ja sam njima to... To jeste prevara. Ali, znaš, to je jedna poštena prevara. Jer ja njih jesam uverila, mislim, barem... Mislim da jeste. Ali to jeste prijatni za glumu, tako da nekako ništa loše niste uradili. Da. I oni meni ovaj deo i onaj deo i tako, ja to sve kažem i dođe kraj. I ja kažem hvala, doviđenja. I Minja Dedić kaže, stanite vi, molim vas, vratite se, vi niste rekli obavezni deo. I ja se okrenem i kažem, pa nisam rekla, zašto nisam naučila, mislim. I vi ste prošli sa tim stavom, znači to je ta drskost. Dobijem aplauz od ljudi koji su sedeli i svi su mi poverovali. E, jel mislite sada da ta drskost je vrlo bitna u životu, kao i u glumi? Kako da ne? Hrabrost. Ja to ne volim da zovem drskošću. Znaš, ima i mladih ljudi, ti si mlada, koji ovo gledaju i koji... To je tanka, tanka je ta granica, znaš. Granica između ta dva, slažem se. Jest, da. Tako da hrabrost je taj trenutak. A drugo, ima možda malo i... inteligencije u svemu tome, koja se ponekad pita, a dobro je kad se pita u najvažnijim trenutima. Izvini, jel mogu samo, pošto ja moram ovo da prekrijem, da ovo nastavim, ja ću odavde izletati, oni su naručili auto i sve će biti kako treba, sjajno. Samo vi, evo, mi ćemo da nastavimo, da pričamo, a vi lakirajte nokte. Samo ovu modricu da prikrijem, jer neće biti vremena da se osuši lak. Nikoga ne želim. Dobro, sad imamo lagano pitanje, samo možemo uz lakiranje noktiju. Slobodno, da. Mislite onda da je neka sudbina to što ste upisali glumu? Ta slučajnost? Ili kako? Pa šta znam, sudbina se dosta poigrala sa mnom, znaš. Vidiš ti da je ovo još uvek, mogu da mi ruka ne zadrhti, zamisli. Ponekad, pa možda je sudbina, znaš. Mi putujemo, mi glumice, mi umemo da se našminkamo bez ogledala. Mi to možemo u mraku da uredimo. Ja sam se šminkala u autu. Idemo na gostovanje, nije bilo vremena. Ogledalo nemaš, daleko je tamo. Ono, a i malo je ono vozačevo, mi sedimo pozadi. I na pipkanje, znači ja tačno znam gde mi je. Tako da, možda je to... Ali ja, mislim, ja mogu mu reći i kore za pitu da rastegnem, tako da... Vi ste žena za sve. Evo sad to tek, mislim, shvatam kroz ovu priču. Da, pa, znaš, sačuvala sam, to je možda odgovor na tvoje pitanje za drsko, sačuvala sam čuđenje. Ja se i dan danas umem da začudim nad najneverovatnijim stvarima, na jednostavnim. I mislim da je... ta znatiželja jako važna. Ja mislim da čovek koji izgubi to čuđenje i koji ljubopitljivost, da je to prosto negde u stvari završio. Da onda čeka šta bude, bit će i da je negde pomiren sa sudbinom. Ja se nikad nisam mirila sa sudbinom. Ja sam uvek, ja sam borac, to je tačno. U stvari sam uporna, malo je reći mazga. To je ona mešavina. Ne znam šta je mula, ko je tata, ko je mama, ko je magaraca, ko je, te se kažem krava, samo da bi se rimovalo, eto, to sam ti ja, tako sam ti i na sceni. A ko je konj,
ali u svakom slučaju uporna i što umem da trpim. Jel mislite da je to dobro? Pa mislim da žena u Srbiji ne može da preživi ako ne ume da istrpi. Ja igram jednu sjajnu predstavu Stevana Koprivice, plastika, o životu dvaju žena koje su morale da trpe. Dve različite generacije, 10 godina razlike među njima, ali u stvari ta predstava govori o tome šta smo mi sve sposobne da istrpimo. Mi trpimo i kao narod, kamoli. Kao žene. Kao žene. I ne žalimo se. Kuknjava i to. Na što sad zovu jako moderno nešto. Kako se zovu ove energetske pijavice? To moja baka zva. Beži, kaže, samo od nje 3 dana nećeš imati sreće. Kaže, dođi ovde i strese mi samo... Probleme. Sve probleme, kaže. I ode kući pevajući. Kaže, ja ostanem ovde da razmišljam. Tako je. Tako da od kuknjave fajde nema, to ne podnosim. Znači, vi nikad niste kukali? Ne, ja sam ćutala. Ja kukam kad je gotovo. Onda mogu da se poverim i da kažem šta je bilo i kako je bilo, ali dok je teško i dok traje, ne. To bi me... To bi me, kako da ti kažem, oduzelo bi mi snagu, oduzelo bi mi dah, znaš. Nekako se, što je govorio naš divni profesor akrobatike, stisnite se, Suzane. Ja sam imala neku, kao dete, reumatska groznica se to zvalo i onda nama nisu dali da radimo fizičku. Moja nesreće to. A ja, mislim, ono, samo što mi rep nije porastao od energije, da. I onda došla na akademiju, tamo se radi premet preko glave, da ne pričam o penjanju na konopac, o imaš sve, karate, džudo i tako. A ja stala, ne smem da napravim kolut napred. I divni, gađanski. Ja stojim ispred one strunjače i zamišljam lokvu krvi i moj vrat kako puca. Jer nisam nikad to, nije mi bilo dozvoljeno i tako da. Uglavnom, i on kaže, Suzo, stisnite se. I ja onako, ne, ništa nisam stisnula. Ali to se odnosilo na hrabrost, znaš, da imaš herca, što se kaže u slengu. I evo jedna pesma. Meni sad ova poezija dođe kao molitva negde. Mira Lečković. A možda nam je sada i potrebna molitva. Ako nije, neće da se baci. Ništa mi više ne bacamo. Stare smo mi se pjačice, da ne? Kao šume, kao paprat bujna da se raskrupnjamo. Da čovek ljubav kao hleb razume. I da nas bude u semenju buni, a srce spretnog kap po kap da kruni na ranu druga. Kada govorimo o vašoj karijeri, krenula smo i pričamo o glumi, da li imate zapravo u vašoj glavi, šta je vaš najveći, nekako da kažemo, vrhunac vaše karijere? Jeste doživjeli to? Pa da... Ili mislite da još nešto treba da uradite kako biste bili zadovoljni kao glumica? Volala bih da uradim dosta toga još. Ima nekih zgodnih baba. Znaš kako, glumice kad dođu, kad pređeš 60 godina, onda se smanjuje taj dramaturški potencijal, opus, da. Nekako se računa šta sada pišemo za nju, da je ove Julije, gotove su i Julije i Dezdemone.
Tako da, pa volela bih da odigram ministarku. Mislim da to jeste moja uloga. Ali imala sam božanstvenih trenutaka u mojoj karijeri. Jer ja sam na svoju ruku, u stvari, uvek bila... Što ti kažeš, da li ste vi glumice čudne? Čudne, ne. Ali jesam, ja jesam drugačije. Nekako uvek... pa da laskam sebi svoje. I ta muzika, na što je jako retko predstavljati glumicu kao vi ste i glumice i pevačica. Ali to je stvarno tačno. Tako je. Jer glumci umeju da pevaju, ali s druge strane ja jesam snimila album i jesam se u mladim godinama od 1880. neke godine bavila. Radili ste i sa Bajagom, ako ste ne varali. Jesam i da. Jer mi smo išli u istu gimnaziju, u Zemunsku gimnaziju, pa onda je to bio jedan lep sticaj okolnosti. Papalina čuvena, kad je on radio prvi svoj album, Pozitivnu geografiju, pozvao me, Suzi, ko ćeš ovde da mi imam jednu pesmicu, to, voleo sam te pored plačone i ovo, ono, i ja uletim u taj studij. To je za mene bilo nešto nezaboravno. I posle toga nastupim pred 2000 ljudi, mislim, Dom sindikata se zvala ova dvorana, što sad menja ime svakih 5 meseci u zavisnosti od sponzora. Mi smo tada imali samo sindikat. Tako i to je jedan deo karijere, pa onda malo imala sam sreću da radim i sa džezerima našim i, boga mi, i po svetu, da nispane da se hvalim. Oni koji me znaju... Dobro, ovo je vaša realna priča. Zato sam vas pitala. Jeste, realno je to, da. Da sam i na jazz festivalu nastupila i da sam se bavila životom Billie Holiday i da sam imala tu sreću da je tumačim i u Bitev teatru u režiji Ksenije Krnajski i na Bitev festivalu da igram i, boga mi, lepo i da gostujem sa njom po svetu i tako. Razne. Široko mi je u stvari obrazovanje. Preplitalo se iz kuće muzika i dramaturgija. A boga mi je bilo i drame u našoj kući. Kad se dva umetnika sudare, tu leti perje. Ali eto, 64 godine braka, kad neko izgura, onda je to valjda možda i jedino što danas psiholozi kažu da jeste ljubav. Izdržati. Podneti, voleti i nečije dobre i nečije mane. Neko je rekao, kaže, ja bi se razveo od nje zbog 1000 stvari, kaže, ali ne mogu, ima samo jedna stvar zbog koja sam s njom, kaže, ja je volim, ja je volim. To je na kraju dana najbitnije. Da. Kako zvučalo banalno. Bravo, duša. Taj kraj dana je tako važan, to... Da, ajde da ne filozofiram, pustit ću te da... Ja volim da ulazim u ove filozofije, tako da drago mi je da smo se prepoznali, da smo na istoj ravni. Kada govorimo o vašoj karijeri, verujem da zapravo svako od nas prolazi kroz neke izazove. Evo i ja i verujem i kolege ovde i kogod. Šta je možda najizazovnije bilo u vašoj karijeri do sada? Sam se razmazala. Jo, Bože, sa ovolikom šminkom, da znate da je ova pozorišna šminka. Daj da pustimo ovo, makar da ljudi... Bože, da. Čite nam držimo gledalice? Ne moraš, evo, gledaj. Jer sam ti rekla da vidi. Evo, vidi. I sada... A možete, to je to bez ogledalica, sve možete. Tako, evo, vidi, to malo razvučeš. Mi glumice tu frizuru zovemo pljuni pa zalepi, znaš? Pošto često nemaš vremena ni za lakove, za kosu, ni za... Znaš, i onda, evo, ovako malo... Bože... Evo, sada gledam tamo u ekranu, odlično je. Jel da? Da, da. Vidi da se... Preživećete me. Šta si me pitala, izvini? Pitala sam vas za neke izazove. Ste prolazili? Jo, jesam. Kad se setim, najstrašniji mi je bio kad sam ušla u monodramu. Što je to? To je najteža. To je Mirjana Bobić pisala za vas? Jeste, Mira Bobić napisala. Ja sam tada bila očajna. Nisam znala kako da preživim te 90. u Narodnom pozorištu. Bila ona mala plata. Mi smo imali 4 marke, pa skupljaš na gomilu. I ja, Miki, molim te, daj mi... na monodramu i tako, ona mi napiše tu poslednju šansu, kad kažem čuvena.
posle 500. puta ne brojim, toliko sam je puta odigrala, ali ako sam se gadila nečeg, to su ženske monodrame, da naglasim. A što? Zato što su mi bile dosadne. Znači, ti moraš kao žena, ne možeš ti da budeš... Prvo, moj uzor u komediji je bio Zoki Radmilović, naravno. Zoki, čiju sam nagradu i dobila. I to za istu tu monodramu. Znači, hoću da kažem, jako je teško žena glumica pa da improvizuje, jer to je negde, zaista jeste muški posao. E sad, a taj tekst je iziskivao, nudi jednu vrcavost, jednu neposrednost tog lika, te Gordana Lukić iz okoline Beograda, koja dolazi da se prijavi i da promeni svoj život iz korena i da nađe i muža, i da... ali ona u stvari kroz sve to pokazuje šta nam je ovaj život uradio. Ja sam igrala monodramu sat i po. To niko nije uradio, jer to je predugačko pozorišno vreme. I onda sam polako vremenom našla jednu pravu meru. Ja doživim ovacije. Ajde one premijerne. Mi tu imamo i ove naše navijače. Mi to računamo pozorišni aplauz. Ali posle toga i repriza i pune sale i prodato unapred i to, kakvo je to meni samopouzdanje vratilo, da ja vladam tom scenom, da ja tačno osjećam granicu između takozvane šmire, jer u komediji moraš malo da nagaziš, jel? A opet i da igram melodramske delove i da ja dobijem publiku koja me prati na mojim predstavama, koja tačno zna da će biti smeha, ali bez suza proći neće. Jer uspela sam da igram istinu, da kažem istinu. I to je bio moj najveći izazov, upustiti se u monodramu. Za umetnika je jako važan kontinuitet, tako da u tom jednom periodu, a kad se udaljiš sa scene, kad te nema neko vreme, polako bivaš zaboravljen, stižu neki novi, nikad se nisam niti lakatala, niti sam bila alava. Mislite da vas je to koštalo, što ste se sklanjali? Pa mislim, pa ne mogu, neću to da kažem. Neću to da kažem, jer znam sjajne glumice, ne samo iz mog teatra, iz teatra uopšte, koje su išle iz uloge u ulogu, ali nisu napredovale, nisu napravile ništa, niko im ne zna ime. A radile su to, Boga mi čestito, i radile su, odrale su se od posla, žrtvovale jedan deo i privatnog života i tako. Iz uloge u ulogicu. Mnogim mladima se to desilo da blesnu, da se pojave i onda odrade čak sjajno neku ulogu kao mlade, a onda odjednom... Ih nema. Tako da, neću da se žalim, jer nije istina. To gde sam ja sada, da ja stignem i do TV voditeljke i to... Da dobijem prostor u kojem i recitujem, i pevam, i doživljavam takve čestitke i pohvale, takve počasti od mojih kolega, od tih istih i pozorišnih i filmskih glumaca, da mislim, nikome ja ne zavidim. Nikome, svakome želim i mislim da me ta dobra energija prati. A da li bi bilo bolje da sam možda negde kucnula na neka vrata? Ko će ga znati? Ali ste danas srećni? Ne mogu da kažem da sam srećna. Kada je karijera u pitanju? Pa ne... Zadovoljni? Pa zadovoljna, da. Ono, s vremena na vreme. Ja mogu samo da budem
zadovoljna drugima. Onog trenutka kad budem zadovoljna sobom, ja ću kopačke da okačim o zid. I mislite, to ništa ne valja. Kad je čovjek zadovoljan? Ne. Ili? U poslu, ne. Uvek ta želja i uvek ta vera da te još nešto zanima. Da. Često glumci kažu da oni uče ceo život. Ceo život, kažu glumci da uče. Da, to kad pomisliš što sam ovo... Odigrao. Klinci sad kažu, pocepao sam. To možeš da kažeš kad si mlad. Ali kad si negde u zrelim godinama i to nikako. A što se tiče sreće, znaš, to je negde i tipsko pitanje, to sam primetila i u mnogim intervjuima koji i mnogo iskusniji od tebe na kraju krajeva vode. Znaš? I negde se ono pojavi kao tipsko i dođe naglo. I mislim da se tada ljudima na licu u stvari pročita odgovor. Bez da ih šta kažu. A sve ono posle mi se čini smišljeno, takozvano tuc-muc, ali taj sekund, a ja lično sam reagovala, to može da se vrati ljutinom, jer smatram da je to u stvari nepristojno pitanje. Jel da? Da, mislim da. Da pitate nekoga da li je srećan? Da. Što? Objasnite mi. Pa ja mislim samo površan, pa čak i da kažem nedovoljno obrazovan. Što nije uvreda, mislim, nedovoljno mudri ljudi mogu da kažu da su srećni. Mislim da jednom, pa hajde da budem drska, nadam se da neću nikog uvrediti, da pametan čovek ne može da to kaže. Da zna da srećan možeš biti samo u određenim trenucima. Da su to tako neki divni sekundići, neki minutići, neki u koje tada kad naiđu uronite, uletite i predajte im se potpuno do kraja, jer jako brzo i iza krivine čeka realna priča. I misli da niko nikada ovako dobro nije odgovorio na ovo vrlo banalno i možda prosto pitanje. O, ti si divna. Pa ne... Nemoj da me raspoči sad ovde. Ni malo sujete, ni malo podozrenja kod tebe. Pa šta, to je loše? Ne, to je božanstvena jedna ljudska osobina koja zavidim ti na njoj. Zavidim ti na njoj. Mi nećete sad rasplakati, a ja vama vidim suzu u očima sada. Ne, zato što stvarno mi je to divno što si rekla. Ja bih sad volila da nastavimo s jednom temom koja suštinski mislim da nije laka za vas. Ja bih volila da pričamo i o tome. I mislim da će ovu emisiju, tačnije da je gledaju mnogi, a i pre svega žene. Vi ste prošli kroz jednu borbu koju ste već pričali. I interesuje me, da li biste volili da podelite tu stranu svoje realne priče sa mnom i sa našom publikom? Ako misliš na karcinom, da, pa dobro. Ja sam te intervjue dala, to je bilo, Bogu hvala, prošlo je već 6 godina, u 7. sam, što je ljudi koji su imali taj problem ili imaju, znaju da mi što kaže Maja Volk, mi sa jastugom. To je toliko lepo rečeno, duhovite. Grozna je ta reč. Ta dijagnoza, jer nismo svi dovoljno jaki, nismo svi dovoljno kadri. Ja sam istupila i rekla zašto sam to uradila. Mislim da sam to uradila iz straha, iz histerije. A u nadi negde da ću možda nekome time uliti, umanjiti strah. Jer strah je najveći ubica. Strah je u stvari strah, stres, to nisu fraze. Ja jesam pre toga, ja sam dokaz za to, prošla kroz jak životni stres. Stres je i ljubav. Sve je stres. Stres je nešto divno. Stres je dobiti na lotu, to znate. A ne samo
neke nesreće i, znači, da. Tako da, tad sam ja to odćutala, nisam imala snage, moja ćerka se bila tek porodila, a jako mlada se venčala i mlad zet i sve skupa. Tako da, kad je prošlo, kad sam završila i terapiju i sve, onda sam rekla... Vi ste tek tada rekli svojima... Ne, kad sam završila operaciju, pa krenula na terapije, to je već bilo tada. Imala sam punu podršku porodice i šta da vam kažem, dovoljno je otići i videti mlade ljude. Meni se to desilo sa 57 punih godina i to ući na to odeljenje i videti mlade majke, majku s troje dece koja se bori za život. Nijednog trenutka nisam želala da... Nisam želela da pokažem, nisam želela da doživim strah. To ima nešto u meni, nešto takvo. Ja mislim da je to i neka naša genetika neka. Ja imam nešto divljačko u sebi. Tako da ja verujem da je u tom genu mom zapisano nešto dobro. Ja mu se klanjam i zahvaljujem što inat, koji i nije neka... mislim, osobina baš da se čovek time ponosi, ali ja sam mu zahvalna. Mislim, i želim sreću svima i poručujem sve na vreme, sve na vreme, te kontrole odlučuju o životu. Kontrole. Interesuje me koliko ste se možda vi promenili nakon toga? I možda neki vaš pogled na svet? Ja sam se promenila, jesam. Ja sam odmah, ja sam u bolnici razmišljala šta nisam uradila. Ni o kome više i ni o čemu. Samo šta će moja ćerka posle, naravno, to je jedina misao. A druga je bila, ja nisam nikad vozila kabriolet. Mislim, to mi je ostalo iz devojčkih dana, iz filmova, ja sam odrasla na tim uzorima. I onda sam onako još sa, još nikakva sa ožiljcima našla neki, mislim da je Peugeot, onaj CC, da vidim koji je najjeftiniji, šta bi mogla glumica da priušti sebi, polovan. I onda je neka divna devojka, našla sam to preko oglasa i... Otišli smo gore negde na Košutnjak da ja to provozam, da vidim, ja sam sela u taj kabriolet i krenula, još je bio crveni. Pravi kabriolet. Pravi. I onako kao Isidora Duncan, onako sam stavila i šal. I daj, rekao, prva, druga. Međutim, u jednom trenutku sam se videla u onom retrovizoru i shvatim da... da nikako ne ide, ne ide, rekao, ako kupim ovo, morat ću, ako kupim kabrio, moram i plastičnu operaciju lica da izvršim. Ne ide, kako u ovim godinama ja sada u kabrioletu, kao, pičim i onaj sa onim šalom i još da nadogradim nokte i da nešto izigravam. I kažem, zahvalila sam se toj devojci i rekla sam joj baš ovo što sam evo sada rekla vama. To, ne mogu, ne bih da se pritežem, ne ide mi ovo, vozi ti dušo mlada, ti, šta ona hoće, ona već hoće, recimo, nema ni 30 godina, kupi neki ozbiljniji auto, to, onda sam odustala, onda još je, da, napravila, kupila sam i posle isto polovan, ovo je jako nepopularno sada za mlade. Slobodno recite. Mo polovno sve. Mercedes A klasu, ali ima onaj šiber što se otvara gore. Dovoljno, taman. Da. Viš koliko mene raduju te male stvari. Tako, to je sreća, ljudi. Te male stvari. Te male. Eto, ja to... imam ja da otvorim ono gore i može sunce. Ali imate i dalje taj auto?
Nemam, prodala sam ga pre, nema ni godinu dana, ali to je to, slatko, slatko sam ga izvozala. Znači, promenila sam što sam sebi rekla. Sad ćeš da ga živiš? Je li to? Pa to je tako nešto sitno za neke ljude. Ima tu još stvari. Onda sam se zaklala da me nikad u životu ništa neće mrzeti. Je li da? Da. Znači, dođem kući, evo, pa pogledaj, evo. Ja ću sad ovakva pretrčati. Jeste kaput, oni će me obući na snimanju, sasvim drugo, ja sam spremna. Dodati deo šminke koji fali. I to je to. Ne, ja mislim da je to greh. Prosto ne izaći u susret, ne učiniti, ne naći se nekome kome si potreban. Da ne kažem ko te nešto zamolio, to sam u stanju. Kao svi mi imamo tu osobinu, mislim, kao narod, da se nađemo, znaš. Komšiluk, pa to je za mene zakon. Šta sam ja dobra od komšiluka u životu doživao? I upoznala i one druge. I ti oprostiš. Naše je da oprostimo, ali ne zaboravim. Za sam kraj pričam uvek kratko o emocijama. Nekako ja kroz ovaj razgovor, ne znam da li smijem da kažem, ali imam utisak da ste vrlo emotivni, ali da umete i svoje emocije da krijete. Pa vežbalo se. Kao prava glumica. Probaj da se proba, da se vežba. Da. To. Pa, u stvari, kao glumica, mislim da nisam toliko vežbala emocije. Negde su u pravu si one meni prirodne, urođene, što bi rekao narod. Ja imam taj majmunski mozak, znaš, to je... rekla sam ti, mene sve zanimalo. Ja sam u stanju, dok ovde sad gledam u tebe, da odjednom vidim da rese na tepihu, da su se zarozale i da kao, samo ti pričaj. Samo jedna kao. Samo da ja ono namestim. Pa to, lak za nokte, kosa, sve, znaš. Multipraktik. Da. Ali emocije sam morala u stvari da kontrolišem najviše sa ljudima. Jer sam opet... Po prirodi nisam mogla da podnesem nepravdu. Ja sam ta generacija nekih, naše učiteljice iz osnovne škole su bile komsomolke, znaš, to sve sa tri ordena prošlo, prošlo rat, ima spomenice, odlikovanja. To su bile čvrste žene sa kojima nije bilo šale i znalo se šta jeste, šta nije. I mi kad smo imali druga koji nema dovoljno u školi, ja sam znala da plačem tri dana, a bilo je objašnjeno da ćeš ti njega time poniziti, što on nema, što je neko sirot, što je neko... Tako da to se kalilo negde kod mene, kod nas, od malih nogu. Pa onda, ja sam znala, to je jako primitivno, ja priznam, to je jako primitivno, ali pravdoljubivost što može u životu da vas košta. Jer ja sam skakala za druge. To vas je koštalo? Kako da ne? Pa čekaj, nepoznata žena, u autobusu kreće muž da je tuče. Ja skačem da je branim. Ona mi lupi šamar. Ona vama? Pa da, nemoj mog... Ko si ti da moj mužu braniš da me izveketa ovde i tako? Hiljadu primjera, onda sam znala da se stidim za druge. Uhvati me stid, što neko pa da... Pa onda da... Čak i sitni... Tako da sam ja vežbala mnogo više privatno. Da negde ukrotim svoje emocije, Mislim, to je išlo dotle do histerije. Znači, od tuge do toga da sedim sa najboljom drugaricom kao u pubertetu i gledamo neku... Mislim, ja sam znala da plačem na Robocupu. Znači, dotle to ide kao jadan sada da strada. Ali, s druge strane,
ide neka love story i nama uleti, tako smo to zvali, nešto smešno. Znači, ceo bioskop rida od suza. A znaš šta je zarazni smeh? Da, znaš, ono kada gleda... I, znači, ruku smo jedna drugoj noktima znale da... znači, apsolutno upside down. Ja sam čovek koji je bio povišen u svemu. I u tugama, i u tugama, i u srećama. Ja sam to vežbala, ali ne tabletama, nego jednim radom na sebi, jednim radom na sebi. Možda sam i prevežbala. Pa dobro, znači isplati se biti inteligentan, ono što ste rekli na početku. Nije to loša stvar? Jao, to nije provereno, tako da ne bih... Dobro, ako idemo sledeća tema onda. Ne bih, da. Da zalazim u to. Evo, za kraj, kad pričam o toj emociji, nekako meni je uvek emocija / ljubav i partneri i ono što nas možda... što negde obeležava možda i naš život. Jednom ste vi rekli da je ranije dobra udaja bila ako se udaš iz ljubavi. Šta je danas dobra udaja? Jel imate neku definiciju? Pa ne, srela sam jednu koleginicu koja mi je rekla, Bože, ne znam koji izraz je upotrebila, ali nešto u smislu pogrdnog za žene, samo su se one dobro udale. I to mi je rekla, pošto smo pričale o ćerkama. A ja opet smatram da se moja ćerka udala fenomenalno, da se udala na fakultetu, da nijednog trenutka nije razmišljala ni ko je, ni šta je, ni odakle je došao, ni šta ima, ni šta ne, u stvari šta nema. Ona je došla i rekla mi, mama, znači imala je 18 punih godina, na prvoj godini faksa. To je taj. Ja kažem, šta ti je dete, kako zna, kakav taj sa 18 godina? Mama, ako sad to sa njim, ja neću nikad, to je... I bila je u pravu. Mislim, daj da kuckam, ja sam, ne mogu da kažem sujeverna, ali verujem. Verujem da... Da. Tako da, nema to šta je bilo juče, šta je danas. Ima nešto što nas vodi. Ima nešto što pokazuje put. Samo u to verujem. Jer moj put, da ja budem tako drska da kažem ja sam moj put odredila, ja jesam moj put kontrolisala, nekad dobro, nekad loše, ali što se tiče udaje, tu saveta nema. Šta je bilo pre, to je i danas. Šta biste rekli ili pitali mladu Suzanu da možete? Šta bih joj rekla? To je sjajno pitanje. Opasna si ti. Znaš da si me sad rastužila? Nije lepo to što bih joj rekla. Što? Odnosi se na... na porodicu. Hvala ti na tom pitanju, ali neću ti odgovoriti. Ali ću razmisliti. Možemo da se onda čujemo, pa da mi onda privatno kažete. Poštujem mi i da mi neko ne odgovori na pitanje. Odah. Hvala vam zaista što ste podelili svoju realnu priču. Ja sam uživala. Nadam se da ćemo se vidjeti nekom drugom prilikom. Na kraju krajeva radimo za istu televiziju, tako da tu smo. Eto nas. Eto bili. Eto nas. Hvala vam još jednom. Hvala tebi. Duša. Hvala vama što ste gledali još jednu realnu priču. Mi se naravno vidimo i sledećeg utorka. Do gledanja, Lapović.